Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno sučeljavanje na talasima Radio Televizije Vojvodine. Do sada smo u gostima imali predstavnike stranaka koje su u koaliciji, koje nisu u koaliciji, koje će možda biti, koje jesu, a ponašaju se kao da nisu. Večeras imamo goste koji sasvim sigurno neće biti u koaliciji. Naime, večeras su nam gosti Liga socijaldemokrata Vojvodine i Pokret Dveri. Ispred Lige socijaldemokrata Vojvodine gost je gospodin Branislav Bogaroški. Dobroveče. Ispred Pokreta Dveri gost je gospodin Vladan Glišić, predsjednički kandidat ovog pokreta. Dobroveče. Dobroveče. Da li sam ja u stvari u ovoj najavi nešto pogrešio ili nisam? Pitanje za obojicu, vi verovatno nikad nećete biti u koaliciji. Ako ste nekad bili apsolutno u pravu, ja mislim da ste, večeras to... Evo, mi ćemo ovo arhivirati jer imali smo, što kaže, takvih izjava iz prošlosti pa su se posle promenile. Kažite ovako, kad smo već kod tih koalicija i odnosa međustranačkih, Liga socijaldemokrata Vojvodine je često isticala i tražila zabranu nekih od političkih organizacija, ne stranaka, nego i stranaka, ali i političkih organizacija. Da li su Dveri u tom korpusu? Pa vidite ovako, mi smo u Skupštini Republike Srbije podneli predlog zakona koji je usvojen i koji je jedini, koliko ja znam, predlog zakona koja je neka poslanička grupa, odnosno koje su poslanici podneli o zabrani pre svega manifestacija nacionalno-socijalističkih, fašističkih organizacija. Podržavamo u potpunosti inicijativu javnog tužilaštva za zabranu organizacija koje su trenutno u postupku zabrane i definitivno mislim da bi za Pokret Dveri tu moglo biti mesta, jer njihovi stavovi jesu takvi da se kose i sa pravnim sistemom ove zemlje i da poređuje neka osnovna ustavna načela, pre svega slobode i prava građana, što ja mislim da je jedna od tekovina demokratije i verovatno jedini deo u ovom ustavu koji je urađen koliko toliko po evropskim standardima. Ja možem konkretan primjer da navedem? Pa mogu da navedem konkretni, recimo, priču od 10. oktobra. Znači, na najočigledniji način, bez obzira šta je bio razlog njihovog nezadovoljstva, ali ekstremne grupe su faktički ugrozile i slobodu govora, i slobodu okupljanja, i slobodu kretanja ljudima koji su se organizovali u protestnu šetnju. Šta je razlog te protestne šetnje, to uopšte nije bitno. Znači, protestna šetnja u tom konkretnom slučaju je bila gej parada, ali i da je bila protestna šetnja podrške Ratku Mladiću ili protestna šetnja poljoprivrednika ili čega god hoćete, niko nema u ovoj zemlji pravo da bilo koga ograničava u ispunjenju njegovih ustavnih prava. Gospode Glišiću. Čekajte, ali vi govorite o 10. kada smo mi tražili da se oni ljudi koji su pohapšeni zbog nereda, a većina njih nije ni učestvovala u neredima, da se oni oslobode. O tome govorite ili o našoj poričnoj šetnji dan pre toga protiv? Ja pričam o vašoj ideološkoj podlozi za celu situaciju. Znači, na vašem pozivanju... Da li je ideološka podloga nešto što može da bude razlog za zabranu? Znači, vi kao javne ličnosti, kao neko ko pretenduje da postane politička stranka, imate veliku odgovornost za ono što je izrečete. Znači, ne možete reći da ako nešto fizički niste učinili, ali ste pripremili ideološku podlogu za to... Šta to znači priprema ideološke podloge? Priprema ideološke podloge, znači sve ono što ste vi... Ja rečem, mogu kažem da vi pripremate ideološku podlogu za separatizam u Vojvodini, za otcepljenje Kosova i Metohije, za tajkunizaciju Srbije, za sve to što vi radite, mi shvatamo da je vaša sloboda, a to što ćemo se mi boriti protiv vas, mi se borimo političkim sredstvima, a zabrane su totalitarne metode. Zabrane nisu totalitarne metode. Kada su ugrožene ljudske slobode i prava, zabrane su neophodne. Ko to procenjuje? To procenjuje organ određen Ustavom Republike Srbije, a taj organ se zove Ustavni sud. To da li ga vi priznajete ili ne priznajete... Ne, taj organ nas uopšte ne drži u proceduri. On vas ne drži u proceduri, ali po mišljenju Lige socijaldemokrata Vojvodine treba bi da vas drži u proceduri. Znači, vi kao ideološka organizacija... Smatramo da postoje osnova i da ima povreda Ustava u vašem činjenju. Znači, to su naravno sve dokazive stvari i sigurno se može dokazati vaša odgovornost u tome. Za razliku od vaše tvrdnje da je Liga socijaldemokrata Vojvodine separatistička organizacija, što je nemoguće dokazati. Čak šta više, ja ne znam da li ste upoznati sa tim detaljom. Poslanička grupa Lige socijaldemokrata Vojvodine je tražila od Ministarstva unutrašnjih poslova u vreme Koštunicine vlade, koja je vama ideološki poprilično blizak, znači nenaklonjen nama, da Ministarstvo unutrašnjih poslova utvrdi da li je Liga socijaldemokrata Vojvodine separatistička organizacija. I dobili smo napismeno od Koštunicine vlade da nismo, naravno. E pa to vam je Koštunica izdao i njegova vlada, mi vam to ne bi izdali. Sigurno, zato mi nismo sa Koštunicom. A kažite, gospodine Bogaroški, kada pričate o stvaranju podloge za kršenje zakona, ustava i tako dalje, da je to razlog, da li možete da se setite i jedne stranke koja u nekom istupu svog lidera nije dala razlog te vrste?
Naprimjer, kad su vaši lideri gazili table, zavisi da Miloševića treba obesiti, da li se, ako je data neka agresivna izjava, zavisi da li, na što se ona odnosi i koje će posljedice proizvesti. Ako je posljedice toga kršenje ljudskih sloboda i prava, recimo gaženje table, ja ne vidim čije su to ljudske slobode i prava povređene. Rešenje državnika, države o tome da na Terazijama Miloševića... Pa je se to desilo? Pa čekajte, ali desilo se da je čovjek ubijen u Hagu. A i sa druge strane, imali smo bitno drugačiju situaciju. Znači, mi smo imali situaciju jedne podeljene zemlje koja je prošla kroz 4 rata sa desetinama hiljada ili stotinama hiljada mrtvih u regionu i sa šestocifrenim brojem izbeglica, sasvim sigurno. To je ono vreme kada smo imali 4 miliona 109 hiljada tona pšenice, a danas imamo duplo manje. To je ta zemlja. Pa nekako je čudno da... Tačno to vreme, što dokazuje da je to vreme bilo divno i krasno, što prilike se i vidi iz nekog vašeg nastupa. Znači, ono što jeste čudno u vašem delovanju, to je što vi praktično pričate priču 90. godina. Ne, ne, mi ne pričamo. Vi pričate priču koja se 99% naslanje na ono šta se nama dešavalo od 91. godine do 2000. godine. I meni je prosto... neverovatno, jer ja sam pripremajući se u ovu emisiju pogledao neke vaše izjave, ja prosto ne mogu da verujem da posle 10 godina strahota koje smo mi imali, opet postoji jedna određena grupacija ljudi koja je spremna da to zanemari. Čekajte, ali mi u tim godinama smo bili protiv tog režima. Da opet krene u tom. Jel ste pratili naše biografije? Ljudi koji su stvorili Dveri, su se borili protiv tog režima 10 godina. Ja znam. Sad se bori protiv ovog režima. Ja znam na što vi pozivate danas, jel tako? Znam ali, niste pratili naše stavove, ne pravite naše... Pa da, priča o socijalnom patriotizmu je priča o tome da u 21. veku, u vremenu kad dolaze velike turbulencije, mi moramo da ne pričamo o ekonomiji, nego o socijalnoj pravdi. Ja ne znam zašto je priča o socijalnoj pravdi problematična Ligi socijaldemokrata Vojvodine koja se otprilike levo orijentiše. A priča o socijalnoj pravdi je priča o tome da mi moramo da omogućimo da se normalni, obični, porodični ljudi vrate u politički sistem. Sve ono što ste vi ovih 12 godina kao stranka radila podržavajući razno razne koalicije koje su uvek bile na vlasti, koje su upropastile privredu ove zemlje, ostavile ljude bez posla, zbog kojih smo došli u situaciju da 400.000 ljudi imamo manje u zadnjih 10 godina, sve to mora neko da ispravi. I mi imamo potpuni legitimitet. Mi nismo učestvovali ni u kakvim ratovima, ali nećemo napustiti srpski interes, interes srpskog naroda. Mi smo ljudi koji govorimo istinu. A da li ste učestvovali u vlasti, gospodine Glišiću? Da li ste učestvovali u vlasti? Niko od nas nikada nije učestvovao u vlasti. Je li pogrešna stavka iz vaše biografije da ste donedavno, do pre nekoliko meseci, bili član Demokratske stranke Srbije? Ne, ja jesam bio član Demokratske stranke Srbije, ali nisam bio predstavnik vlasti. Nisam bio predstavnik vlasti. Da, ali zašto to, recimo, u vašoj biografiji, tek sam što kaže, iz trećeg pokušaja našao da ste bili član neke stranke? Ne, ne, to stoji skoro. Pa ne, ja sam bio član. U većini biografija toga ne. Bio sam član Demokratske stranke Srbije od 1999. godine. Bio sam tada jedan od ljudi koji su se borili protiv Miloševićevog režima. Međutim, posle kada sam posle 5. oktobra video na šta to liči, napustio sam celu tu priču i bio sam samo član. Nisam bio nikakav... A kad ste izašli iz stranke, ja sam dobio neki podatak krajem prošle godine ili početkom ove? Izašao sam onog trenutka kad sam odlučio da budem potpuno u Dverima, kad su Dveri krenule u političku borbu, mi više sa DSS... A su li Dveri zapravo u početku, to je sad, ajde da kažemo, glas ulice, da li su bile ispostava DSS-a? Ne, nisu. Dveri su sarađivale sa DSS-om kao nevladina organizacija u onoj meri u kojoj je bila borba za odbranu Kosova i Metohije onda kada je krenulo cipljivanje Kosova i Metohije. Mi smo imali problem što smo očekivali podršku nacionalnih opozicijnih stranaka u borbi protiv gej parade, ta podrška je izostala. Od tog trenutka Dveri odlučuju da kreću u političku borbu i od tog trenutka ja više nisam mogao da budem blizak DSS-u. A znate što kažu vaši oponenti? Kažu da ste bili bliski DSS-u dok je DSS bio u vlasti, a onda su se Dveri odmakle kad su prestale donacije iz Kolubare i iz drugih javnih preduzeća. Eto, to kažu vaši oponenti. Šta tu ima tačno? Ne, nema tačno, zato što smo mi i DSS zajedno pravili anti-NATO skup skoro godinu dana i više pošto su oni izašli iz vlasti. I to nema veze sa financijama, to ima veze sa stavom. Znači, Dveri i DSS imaju isti anti-NATO stav i mi smo posle toga u Sava centru organizovali veliki skup. A zašto vama, recimo, Kolubara da... donaciju od 4,5 miliona ili ne znam jako koliko. Kolubara je davala donacije svim nevladnim organizacijama koji su imali projekat. To što smo mi tada uradili, to je bio jedini projekat koji je otvorio pitanje puta u Evropsku uniju, jedina javna rasprava koja se desila u ovih 12 godina kada mi sve vreme idemo bez alternative u Evropsku uniju, a niko to ne pita narod. Dveri su imale jasnu kampanju i jasan broj časopisa koji smo nazvali Eutanazija, gde smo prvi put i jedini put otvorili javnu raspravu o tome da li treba ići u Evropsku uniju. Sada već znamo posle 4 godine od tada da je većina ovog naroda protiv puta Srbije bez alternativa u Evropsku uniju i Dveri to... I ko su vam sada finansijeri?
Sada su nam financijeri najozbiljniji i najneuputniji strateški financijeri, a to je srpski narod. Znači, nas podržavaju ljudi... Imate članarinu ili šta? Nemamo članarinu, imamo ono što se zove kapilarno financiranje, znači mnoštvo malih priloga, ljudi koji podržavaju nas. Nemate nekog velikog donatora kao što je bilo? Nemamo, zato što je naš stav antitajkunski i zbog toga ti veliki donatori znaju da će imati problem s nama i onda nisu raspoloženi da podrže jednu antitajkunsku priču. Gospodine Bogaruški, ko finansira Ligu? Liga se finansira pre svega iz budžetskih sredstava, a zatim članarinom, pošto smo mi ipak velika politička stranka, i donacijama, pre svega naših članova i simpatizera. U skladu sa zakonom o finansiranju... Ko je mi najveći donator? Pa to možete vidjeti na našem sajtu. Ne znate ovako na pamet? Ne znam na pamet, ali možete vidjeti na našem sajtu. Vi ste potpredsjednik izvršnog odbora, siguran sam da znate. Ne bavim se financijama, ali kažem, na sajtu je to jako lako proverljivo. Gledaoci mogu ovog momenta otići na sajt Lige socijaldemokrata Vojvodine i vidjeti sve donacije koje smo imali u ovoj izbornoj kampanji. Kažem, gro naših prihoda je po osnovu učešća u republičkom parlamentu, zatim učešća u pokrajinskom parlamentu itd. I članarina, naravno, mi imamo negde oko 20.000 članova, koja je različita u zavisnosti. Da li vi imate donacije iz javnih preduzeća? Ne, donacije iz javnih preduzeća ne postoje i meni se čini da definisanje Dveri kao pokreta možda i ima osnova u načinu finansiranja. Meni je neshvatljivo da recimo javno preduzeće kao što je Kolubara finansira to što ste vi naveli da je finansiralo. Zato što bi Kolubara možda kao javno preduzeće moglo da finansira projekte koji se tiču ekološke ili zdravstvene zaštite ljudi koji žive oko Kolubare. A vi ste izdavali časopis... Između ostalog, i to je bila tema u časopisu koji se borio protiv ulaska u Evropsku uniju. Da, ali tema Evropske unije i istovaranje osiromašenog uranijuma koji je NATO pakt uradio u ovom nadu. Vi se pozivate na borbu protiv korupcije, vi se pozivate na nečasno postupanje političkih stranaka, finansira vas javno preduzeće, finansira nešto što nema, ama baš nikakve veze sa delatnosti tog preduzeća. Da se radi o ekologiji, da se radi o iskopavanju ruda, o proizvodnje energije, ja bih mogao da zamislim da oni finansiraju i časopis. Ali časopis koji se bavi objašnjavanje srpskom narodu zašto ne treba ući u Evropsku uniju, ja ne mogu da poježem ni sa strujem. Znate vi koliko danas ljudi, građana Srbije, misli da ne treba ući u Evropsku uniju, a niko 10 godina nije. Ali kakve to veze ima da vas rudnik uglja i proizvodnje struje finansiraju da objasnite građanima kako ne treba ući u Evropsku uniju? To je rudnik uglja koji pripada ovom narodu, a ovaj narod ima... A pošto ste vi autentični predstavnici ovog naroda za razliku od naših izdajnika i separatista... Pa ne, nisam ja rekao da ste vi izdajnici, rekao sam da ste separatisti, ali to što vi pričate, ne, veća izdaja je to što podržavate NATO pakt i put Srbije u NATO pakt i Evropsku uniju. Jer vojnici NATO pakta su vojnici Evropske unije. Ti vojnici su ovde... Vi mi sad spočitavate nešto što nije tačno. Put u Evropsku uniju je nesporan. Čekajte, ali šta radite 12 godina u vlasti i podršci vlasti koja neprekidno ide ka NATO paktu i stalno ima izuzetnu saradnju sa NATO paktu? To je vaše tumačenje. Znači, ali samo se vratimo, da se vratimo na Kolubaru. Vrlo je bitno se vratimo na Kolubaru. Zato što je veliko pitanje šta se dešava sa epidemijom kancera koja je uzrokovana NATO bombardovanjem o kojoj vi ne pričate, ni vaš režim. A ta epidemija je epidemija koja pogađa naš narod. To je, između ostalog, bila tema našeg časopisa koja je govorila o tome da Evropska unija sve ovo što nama... I kakve veze ima opet Kolubara sa tim? Čekajte, kako nema veze? Kao javno preduzeće. Kao javno preduzeće koje... I onda niste kapilarno finansirali od strane svojih članova. Nego zašto preduzeće koje je kontrolisao DSS finansira vas? Na osnovu čega vi odlučujete da recimo jedna nevladina organizacija koja je tad zvala Dveri i časopis ne može da projektima učestvuje na konkursu kao i sve druge organizacije? Zašto organizacije koje vas podržavaju mogu da idu sa svojim projektima pred državnu, jer mi ne mogu koja drugoga. Zamislite kada bi ministarstvo... To je inače zakonski legitiman način finansiranja. Zamislite kada bi mi konkurisali recimo kod Ministarstva poljoprivrede republičkog sa projektom izdavanja socijaldemokratskog časopisa. Ne, vi ne morate zato što vi držite javna preduzeća u Vojvodini, u Novom Sadu i Tržnicu i vodovod i kanalizaciju i gradsko saobraćajno i mnoga preduzeća pa se tako finansirate. Na koji način se finansiramo preko tih preduzeća? Pa to ćemo utvrditi onog trenutka kad budemo došli u priliku da postavimo pitanje porekla imovine vašeg lidera i svih vaših tajkuna. Ili imate osnove za podnošenje krivične prijave? Pa videćete, mi ćemo to. Pa ne, ali ako kažete da se finansiramo putem tih, ja se izvinjavam samo da ovo, ako se finansiramo putem tih javnih preduzeća, ja vam kažem za Kolubaru, evo evidentno Kolubara je vama dalo donaciju. Znači vi bi morali da mi kažete za navedena javna preduzeća koje su onu vrstu donacije dale Ligi socijaldemokrata Vojvodine da bi mogli da o tome da je inače ceo sistem napravljen tako da vi to sve prikrijete kao i druge stranke i da pljačkate ovaj narod, a onda nas pitate za Kolubaru. Znači, to je prosto bezobrazluk. To je prosto bezobrazluk da toliko sredstava ste potrošili ovom narodu ovih 12 godina.
Mi? A onda, da, vi, pa vi kao deo režima. Pa vi kao deo režima. Ja znam 4,5 miliona. A da li je neka vrsta, gospodine Bogaroški, da li je neka vrsta donacije kada stranke vode javno preduzeće? Kada stranke vode javno preduzeće? To je ono što sad svi, Bog zna kako se klone partizacije javnih preduzeća i svi će, Bog zna kako, da se odreknu toga, ali malo ko se toga odriče dok još traje kampanja. Pa, jel ste vi, recimo, konkretno zabrinuti zbog departizacije? Vi ste kao kadar Lige, jeste, u javnom, preduzeću. Ja sam prvi direktor u Novom Sadu koji je izabran putem konkursa, pošto se ja stupio na dužnost direktora, odnosno preuzeo odgovornost za to preduzeće, pošto je izmenjen statut grada i predviđen konkurs. Da, znači, ali da li ste, recimo, vi zabrinuti? Da li sam zabrinut? Ne, pre ovih izbora, ako se promene neke strukture vlasti. Ne, zašto bi bio zabrinut? Treba pogledati rezultate rada onih preduzeća kojima mi upravljamo. Tamo gde je to loše, treba jasno i glasno reći da je to loše, ali tamo gde je to dobro, treba realno i pogledati da je dobro. Možete jasno i glasno kažete da, evo sad u ovoj emisiji, neko javno preduzeće iz Novog Sada koje je loše? Javno preduzeće iz Novog Sada koje je loše? Ali da nije vaš direktan oponent politički? Da nije naš direktan, hoćete da kažete od naših preduzeća koje je javno preduzeće loše? Ću kažem tačno ono što sam rekao. Što se tiče naših javnih preduzeća, oni su u različitoj situaciji bila u momentu kada smo za njih preuzeli odgovornost. Tako da je teško napraviti paralelu. Ne možete kažete bili, jedno. Vidite, znate i sami kao Novosađan, recimo da je JKP Stan bio u groznoj situaciji i realno je teško to preduzeće staviti na zdrave noge. Preduzeće u koje sam ja došao, GSP, je počelo poslovnu godinu kada sam došao u preduzeće sa 790 miliona dinara duga za naftu. Nafta nije plaćena celu tu godinu pred izboru. Dobro, se poznamo od prilike kako stoje stvari, zato sam pitao neko od ovih preduzeća. Treba podvući crtu, pogledati kako stoji danas. Ovo je trenutak kada po zakonu o reklamiranju moramo da pogledamo nešto drugo, pogledamo na praktik. Vreme je za ravnomeran razvoj svih regiona. Za juga i za severa. Ujedinjeni regioni Srbije. Jaki regioni, jaka Srbija odmah. Nas vode jednostavna načela u koja duboko verujem. Svrha ekonomije nije profit, nego dobrobit svih ljudi. Političari ne vladaju, nego služe građanima. Ekonomski rast nije sam sebi cilj, nego sredstvo za pravednije ljudsko društvo. Izbor za bolju Vojvodinu. Bojan Pajtić. Bolje tebi i tvojoj porodici. Dolaze izbori. Svi treba da odlučimo. Nastaviti isto ili odabrati promene. Samo jednoj stranci možeš verovati da će doneti promene. Srpska napredna stranka. Sa malim strankama nisi načisto. Lako mogu ući u koaliciju sa DS-om. Zapamti, 6. maja jedina šansa za prave promene je Srpska napredna stranka. Dođite na Frušku goru. Posetite odmaralište i konferencijski centar na Andrevu. Idealan je za poslovne susrete, ali i za pravi porodični vikend. Obiđite obavezno i spomenike, izletišta, banje i jezera Fruške gore. Ako već mora politički marketing, da bar Vojvodina ima neke koristi od toga. Izbor za bolju Vojvodinu. Bojan Pajtić. Bolje tebi i tvojoj porodici. Pre izbora obavezno konsultujte svoju decu. O njihovoj budućnosti se radi. Evo nas ponovo u studiju, nastavljamo sučeljavanje i dalje sa nama i sa vama od ovog trenutka, pošto je telefon koji možete nazvati na ekranu. Gosti Vladan Glišić iz Pokreta Dveri i gospodin Branislav Bogaroški iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. Nastavljamo priču možda o onome gde se najviše razlikujete, separatizmu i ekstremizmu. Jedan drugog ste tako negde okarakterisali. Kada se govori o ekstremizmu Dveri, opet kažem, vaši oponenti ističu adut da vaš, vi to volite kažete saborac, jel tako, nije član nego saborac, na YouTube-u preti Holandiji da će im razoriti branu eksplozivu. Ma to je potpuno neozbiljna priča, to čak ni holandski organi bezbednosti nisu shvatili kao ozbiljnu priču. Tako da mi smo ovih 12-13 godina što smo radili imali masu ljudi koji su sa nama sarađivali, neki su ostali u našoj strukturi, neki nisu. Mnogi od njih nas podržavaju, ali ne donose odluke u našem pokretu, tako da to nema veze. Dobro, konkretno je reč o vašem saborcu koji je govorio na tribinama, bio predstavljen i tako dalje. Da, to je čovjek koji u vreme kada smo se bavili idejom pitanja kreacionizma i nekih potpuno konkretnih tema, on je tad u tom smislu podržavao i držao tribine na našim
u našoj organizaciji, ali je stvar u tome da mi smo imali preko... Ste se vi odrekli tog recimo modela ili takve pretnje? Ne, mi se nikada nismo ni bavili pretnjama, jer da smo se bavili, do sad bi nas 1000 puta stavili... Da li niste se distancirali, nijednog momenta niste rekli ne, naš pokret nije da se minira brana Holandije? Nismo rekli, pa mi smo sve vreme insistirali na tome da mi nikad nismo bili nasilni i da je uvek naš način rada, iako smo izuzetno antirežimska i antisistemska stranka, to je pokret, da je naš sistem rada uvek bio takav da smo kao državotvorni pokret poštovali institucije države, a nezavisno od države, ovo je pitanje civilizacijskog odnosa prema ljudima koji žive na tom prostoru. Dobro, a kada optužujete Ligu socijaldemokrata Vojvodine za separatizam, meni su dosta često bili gosti i sagovornici iz Lige socijaldemokrata Vojvodine i uvek su se žestoko ograđivali od toga da nisu za nezavisnu Vojvodinu, da nema govora o separatizmu, da vide Vojvodinu u Srbiji, ali sa širim ovlaštenjima. Znate kako to izgleda? To izgleda kao, recimo, da se stvarno desilo da je neko srušio tu branu, a da smo mi to podržali, onda bi to bio razlog da kažete da smo ekstremisti. Liga socijaldemokrata Vojvodine je na vlasti u trenutku kad se stvaraju svi elementi jedne nove državnosti, kvazi diplomatija, kvazi akademija, evo priča se i o vojvođanskoj naciji, znači oni sve vreme podržavaju jedan sistem koji to radi, puzajući ide ka separatizmu, ali ono što je najbitnije zbog čega mi dovodimo u pitanje celu priču o autonomiji Vojvodine, jeste pitanje pravljenja jedne potpuno nakaradne i nepotrebne birokratije koja isisava dodatno novac iz svih lokalnih samouprava na severu Srbije, kako mi kažemo, a to je Srpska Vojvodina, i u tom smislu mi postavljamo pitanje da li je nekome potrebna ovakva autonomija koju inače Liga socijaldemokrata Vojvodine već 12 godina pravi, znači iza njih stoji delovanje koje de facto postaje separatističko i za nas ne stoji ni jedan čin delovanja koji je bio ekstremistički. Osim pokušaja da se sruši brana, ali dobro, on nije uspeo. U svakom slučaju, kada dajete tako teške kvalifikacije, morali bi prvo da poznajete problematiku do... Vi ste upravo izrekli tešku kvalifikaciju, malo te ne kao da sam ja postavio bombu pred branu, pod branu, pa to nije uspelo. Bože, ako ste me tako shvatili, evo, ja vam se izvinjavam, baš mi nije bila namera. U svakom slučaju, kada nekog nazivate separatistom, morate imati čvrste dokaze za to. Vi, gospodine Glišiću, jednostavno ne razumete Vojvodinu. I to je jedan kroz jedan. To nije tačno. Naši ljudi koji rade ovde vrlo razumeju. Ne razumeju Vojvodinu kao što je ne razumete vi. Ta vrsta nacionalizma, uslovno rečeno, mada se ne znam da li se i tako može nazvati, je prevaziđeni model 19. veka. Vojvodina je verovatno jedini deo Srbije koja je konstantno u toku svog postojanja bila deo zapadne Evropi i evoluirala verovatno korak neki ispred. I zbog toga ono što se kod nas dešava vama verovatno nije shvatljivo. Znate, ja sam iz jedne banatske porodice, srpske, iz jednog sela iz okoline Zrenjina. 250 godina moje porodice žive u tom selu. Ja koliko znam i koliko zna najstariji član moje porodice, mi od davnina imamo zakupljeno mesto u crkvi. Ja svoju srpsku naciju i svoju veroispovest nosim u srcu, ali ne lepim je na plakate. Znate, to je malo nepristojno. S druge strane, ja koliko poštujem svoju naciju, ja toliko poštujem i svoje komšije. Znate kako se u Vojvodini kaže, komšija pa Bog. A vi kada se kandidujete za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine, koju ne priznajete, i pri tome je nazivate Srpska Vojvodina ili Severna Srbija, kao što ste malo pre rekli, vi na neki način vređate ljude koji žive ovde. Zašto? I ljude koji su srpske nacionalnosti, ali imaju jak osjećaj regionalne pripadnosti, ali i ne Srbe kojih je, nije bitno koliko posto u autonomnoj pokrajini Vojvodine. Znači, Srbija je znači, ima nekoliko nonsensa. Znači, prvo ne priznajete autonomnu pokrajinu Vojvodinu, smatrate da ne treba postoji. Pa šta ćete u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine? Ako je to birokratija koja sisa pare, koja ne daje rezultate, što naravno sve nije tačno, pa zašto vi onda želite da uđete u tu skupštinu? Sreće nećete, jel? Ajde, postavite konkretno pitanje, da čujemo gospodine Glišiću, pa da čujemo gledalce koji je na vezi. Prvo je lepo da kažete da vas naziv Srbija vređa, da to da je Vojvodina Severna Srbija, pa rekli ste. Vojvodina nije Severna Srbija, naziv Srbija me ne vređa, ja sam državljanin Republike Srbije. Pa čekajte, na kom delu Srbije se nalazi Vojvodina? Vojvodina se nalazi na teritoriji iznad Save i Dunava i to je deo koji se zove Vojvodina. Da je to Severna Srbija. A druga stvar, to da se to zove Vojvodina, to se nikad u istoriji nije zvao drugačije nego Srpsko Vojvodstvo.
Znači, srpska Vojvodina. Znači, ako hoćete se baviti ozbiljno istorijom, i ako hoćete pitate Srbe iz Vojvodine, iz srpske Vojvodine, šta stvarno mislite... Gospodine Glišiću, ajde pričamo o 21. veku. Pa ja pričam o 21. veku, a 21. vek je priča o socijalnom patriotizmu, priča o tome da vašeg... Šta znači socijalni patriotizam? To znači da vašeg predsjednika Čanka ćemo provući kroz rengen ispitivanja porekla imovine, pa ćemo vidjeti kako je on od 1989. godine do danas... Hoćete li i Velimira Ilića, kome ste uputili pismo da vas podrži u vašoj borbi, a čiji su recimo članovi predsjedništva pravosnažno osuđeni? Izvesti. A čekajte, ali ja njega nisam pozvao ni na kakvu koaliciju, nego na ono što se zove da kažu da neće u koaliciju sa vama. Pošto mi sigurno nećemo u koaliciju sa vama. Brate Veljo, ajde da branimo Srbiju, organizujemo novi 5. oktobar. Znači, to isto znači da oporezujemo strane banke i korporacije koje vi ne smete da oporezujete, od njih zavisite. To isto znači da tajkune dovedemo u situaciju, da, onako kako ih je gospodin Orban teo da oporezuje. Da li vi to, gospodine Glišiću, kažete da banke ne plaćaju porez u ovoj zemlji? To je u pitanju krivično delo poreske utaje. Da, ali to je krivično delo koje vi nikada nećete ispitati. Evo da čujem šta gledalci. Znači, radi se o tome da je krivično delo i prikriti nekog... Zbog gledalaca pravimo ovu emisiju, čućemo gledalca. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Izvinite, malo ste sačekali, izvolite. Nije problem, jedva sam čekao da se uključim. Evo, izvolite. I da, pošto je to tema koja mene jako, jako pa zanima. Evo ovako, nisam ni za jedne, mislim ni za ove koje ovi iz dvora... Odlično, utoliko brže postavite pitanje jer i drugi gledalci čekaju. Pa evo, postavio bi pitanje. Meni ne treba niko da kaže da sam ja Srbin, da me potapše i da kaže, ajde, daj pare koje imaš da ja odnesem tamo da razvijam Beograd ili nešto, a bili, svi znamo da smo bili na nivou Slovenije nekada i da su nam i Turci uzimali desetak, ovi 99-ak. Znači, ne trebao mene da tapše da sam Srbin, jer ja znam da sam ja veći od njih sviju Srbin. Pitanje, ako može, tri, dva... I bio sam na ratištu i u Vukovaru i u Borovo selu. Pa hteo sam da ga pitam, kažem, nisam iz ove, mislim da je Neša Tadićeva autonomaš, kao što je Sloba imao svog Mađara Kertesa. Ali nisam ni pošto zove, jer ovi će nam kožu oderati. I hoću da mu kažem da lepo skine dalje prste od Vojvodine. Upravo ste izgubili pravo da postavite pitanje. Više ste izneli konstataciju. Hvala lepo. Očigledno je meni upućeno pitanje. Znači, samo je pitanje ko vama 12 godina guli kožu sa leđa. Da li neko ko drži vlast u Novom Sadu i neko ko drži vlast u Beogradu uz podršku onoga iz Novog Sada. Znači, mi ne pričamo o tome. Gledalac nije poštedeo ni jednog od vas dvojica. Pa ne, ali... Da, ali mislim da niste shvatili suštinu. Ne, ja sam shvatio vrlo dobro, pustite me da odgovorim na ovo. Hoću, kako da neću. S druge strane, suština cele ove priče jeste u tome da Dveri se ne zalažu za to da Novi Sad postane Novi Beograd u smislu kontrole cele Srbije. Mi se zalažemo kao i Liga socijaldemokrata Vojvodine, ovo je prva dodirna tačka. Znači za demetropolizaciju, što znači podrška manjim gradovima da bi onda mogli preko ekonomske podrške manjim gradovima, a to može samo u centralizovanoj državi koja ima jake lokalne samouprave. Da onda dođemo u situaciju da se novac ne pravi tako što da se novac ne troši tako što se deli na više nivoa raznih izmišljenih vlasti, već da se zadržava tamo gde se kvalitet života odlučuje, a to su lokalne samouprave. Kako biste onda regionalizovali državu? Nikako. Ne bi jedna centrala i lokali, bez okruga, bez pokrajina. Jer zemlja koja ima ovako mali broj stanovnika... Znači, ukinuli biste i okruge koji sad postoje, koji su važeći još uvek. Ova zemlja koja ima ovako mali broj stanovnika i ovako malu površinu, efikasno može državno da se organizuje tako što će imati jaku centralnu vlast i jake lokalne samouprave. Drugim rečima, zalažete se za izmenu ustava. Naravno, ali je sve ovo vezano za priču o tome da bi mi nekome da otimamo Vojvodinu. Mi smo ovde, ja hoću i mislim da imam potpuno ljudsko pravo da se osjećam jednako prijatno u Vrbasu ili u Zrenjaninu kao i u Aranđelovcu ili Kragujevcu. Novi gledalac na vezi, izgleda da je emisija pobudila interesovanje, izvinjavam se. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Ja bih imao jedno pitanje za postavim za gospodu. Izvolite. Beogradski parlament ima 250 članova parlamentaraca. Da li će sad u novom izboru oni smanjiti iz 250 na 120 i ovu Novosadsku skupštinu sa 120 na 60 nam budu malo ovako, kako da kažem, standard, da ne dajemo nepotrebne pare i tako dalje. Hvala puno. Jedno pragmatično pitanje. Da li se zalažete za smanjenje... To sve podrazumeva promjenu ustava, a promjena ustava... Konkretno za ovo, da li se zalažete za smanjenje broja poslanika? Sve će morati se provući. To nije problem, niti je to krucijalno pitanje. Pitanje je šta parlament uradi. Dobro, je to gledalac pita. Da, samo želim da kažem da to nije krucijalno pitanje. Pitanje je da li parlament radi svoj posao ili ne radi. Ako parlament ne radi svoj posao, može imati i 25 poslanika. Ili Skupština Vojvodine radi svoj posao? U poslednjem mandatu ne onoliko koliko je trebalo i koliko je rađeno u poslednje dva mandata. Ali želim da skrenem pažnju na jednu stvar. Znate, ne možete sličan broj zasedanja.
sličan broj zasedanja, ali rezultati nisu isti. Kad pogledate prethodna dva mandata, bilo je, nemojte me držati za reč, 39 je bilo u vreme Nenada Čanka. Evo pitanje, u istoriji poslednje 4 mandata, koliko zakonodavnih predloga je otišlo iz Skupštine Vojvodine i usvojeno u Republičke? Sad sam upravo to trebalo da vam kažem. 39 predloga je otišlo za vreme Nenada Čanka i Bojana Kostreša, nijedan, nijedan u poslednjem mandatu. To da li su oni usvojeni ili nisu usvojeni u Republičkoj skupštini, usvojeno je nula, što je sramotno. Znači, efekti su otprilike... To je efekt rada Narodne skupštine Republike Srbije. Posao pokrajinske skupštine jeste da se brine u interesu građana koji žive na teritoriji, građana i građanke koji žive na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i da traži zaštitu tih interesa. Jedan od načina jeste predlaganje zakonskih predloga. Da li će oni biti usvojeni ili neće biti usvojeni Republičkoj skupštini, to je drugo pitanje. Ali posao pokrajinske skupštine je da insistira na tome. Doći ćemo i na to kako ćete kao Liga sprovesti to. Ne može se svoditi ekonomsko stanje u Vojvodini na poslednjih 12 godina, nego se ekonomsko stanje na Vojvodini mora svoditi na poslednjih 20 godina. Jer vidite, kada je Vojvodina imala punu autonomiju i to garantovanu Ustavom, mi smo imali situaciju da je plata u Vojvodini bila ispod plate u Sloveniji. Zrenjanin, iz koga sam ja bio treći grad po bruto društvenom proizvodu u bivšoj Jugoslaviji. Znači, Maribor prvi, Ljubljana druga, Zrenjanin treći. Sada smo mi nedovoljno razvijeni region. To nije posledica toga što su Vojvođani postali neradni ili zato što imaju pokrajinsku administraciju koja učestvuje sa 7% u budžetu Republike Srbije i to samo formalno, faktički je i to bitno manje, a doprinosi između 35 i 40%, nego je to posledica surove decentralizacije. Mi 12 godina pomeramo granice prema onome što jeste interes autonomne pokrajine Vojvodine, a to je zakonodavna, izvršna, sudska vlast, sopstvena imovina i izvorni prihodi. Prva stvar koju ćemo raditi u sledećem mandatu, ja se iskreno nadam i uložit ću svu svoju energiju, jeste da konačno počnemo da rešavamo i pitanje finansiranja, znači izvornih prihoda. I ovo pitanje koje su do sada bila nisu rešena na zadovoljavajući način, ali u svakom mandatu smo napravili. Kada kažete da će to biti prvi potez u novoj vlasti, ukoliko budete učestvovali u vlasti, jel ste to stavili na papir sa svojim koalicijalnim partnerima? Kao uslov saradnje. Mi ćemo se sa koalicijnim partnerima dogovoriti kad vidimo izborni rezultat. Jer ja sam video da je gospodin Kostreš izjavio da veruje gospodinu Cvetkoviću da će do kraja, do izbora, biti doneta ova uredba koja definiše precizno imovinu vojvođansku. Pa je ostalo mu dosta kratko vremena još za to verovanje. Tako je, ali vidite ovako, mi smo do sada imali nekoliko strateških pitanja oko kojima smo se dogovorili. Prvo, sama naša koalicija... Pitanje je kratko, da li ste stavili na papir vaše uslove za saradnju i za podršku predsjedniku Tadiću? Naše uslove za saradnju u sledećem mandatu će biti stavljeni na papir onda kad budemo videli kako će se formirati skupštinska većina. Ali već ste obećali podršku, recimo, Borisu Tadiću za predsjednika. Što se tiče podrške Borisu Tadiću, da budemo realni... Idete u predizborne koalicije u Republici. Okej, okej. Mi smo išli u koaliciji u prošlom mandatu, odnosno išli na listi Demokratske stranke. A da, neki vaši ciljevi su ostali neispunjeni. Ali su tri cilja oko koji smo se dogovorili. To je završetak saradnje sa Haškim tribunalom, Bela Šengen lista i evropske integracije. To su tri cilja koje su ispunjena. I to je ono na čemu smo mi zasnivali svoju podršku, je li tako? Šta su ovog puta bili ciljevi? Jeste stavili bilo šta precizno na papir, a što su bili vaši stranački ciljevi, ali ne koalicijalni? Da li ste stavili za narednu saradnju na papir ono što su, ajde da kažemo, vaši ciljevi programski vezano za Vojvodinu? Je li to deo koalicijalnog sporazuma ili ne? Što se tiče naših programskih ciljeva za Vojvodinu, oni su razlog zašto mi na pokrajinskim izborima nastupamo samostalno. Tu gde se nema neki uticaj. Jer tu ne možemo, ne da se nema nikakve uticaj, tu ne možemo se dogovorimo. A da se uticaj ima, ima se onoliko koliko se hoće uticaj. Verovatno, gospodin Glišić misli potpuno drugačije, ali čućemo gledalca još jednog, to je poslednje uključenje za večeras. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Dragan, kri telefona iz Crepe. Pozdravio bi vaše goste, pozdravio bi gospodina Glišića. Imao bi za njega jedno pitanje. Kako misli da funkcioniše zemlja u smislu jake centrale i u smislu jakih lokalnih samouprava? To je jedno. I drugo, pošto se nalazim u Crepe i to je opština Kovačica, mi smo ovde pored imali šećeranu, imamo i dan danas, koja je prodata za 3 evra Kostiću, to je kum gospodina Nenada Čanka. Da li misli tako da se finansiraju ili tako da razvijaju Vojvodinu? Prijatno. Hvala. Pa mi pre svega nemamo mogućnost da se finansiramo tajkuna, baš zato što, za razliku od gospodina Čanka, pa to nije tajkun, to je državna... Državno preduzeće, izvinjam se. Pa da, ali to državno preduzeće nije tajkun. A dobro, to je malo zakonom zabranjeno, ali dobro. Tajkun je onaj koji je opljačkao ovu zemlju, koji je podržao vašeg predsednika Čanka,
mi to nećemo raditi. Naš odnos prema tajkunima će biti takav da će biti radikalno oporezovani, a isto tako će biti... Kad nekog otužite za pljačku, pretpostavljam da imate neke dokaze kojima ćete to potvrditi. Pa ja mislim da nema potrebe da ja govorim o tim dokazima. Jer televizija ne može da stane iza takve izjave, to vam je jasno. To ljudi osjećaju na svojoj koži, ja sam spreman da odgovaram za svaku reč koju ću obizvati. Znači, u svemu ovome podrazumevamo, jaka centralna vlast podrazumeva da bude efikasna na onaj način na koji je efikasna u svim zemljama ovolkog nivoa površine i ovolkog broja stanovnika. Ono što znači jake lokalne samouprave, ja odmah predlažem gospodi iz Lige, iz Čankove Lige, da sva sredstva koja slivaju u birokratiju novosadsku rasporede na lokalne samouprave i opštine na severu Vojvodine, tj. U Srpskoj Vojvodini. Da jednostavno svim tim lokalnim samoupravama omoguće da ta sredstva koja idu u budžet za pravljanje jedne kvazi države idu nazad u te lokalne samouprave, i to je najbolji način da se kvalitet života u tim lokalnim samoupravama podiže. Pa vi ne znate kako izgleda budžet autonomne pokrajine Vojvodine. Ja vrlo znate, dobro znam da, ljudi osjećaju znate koji procent transfernih sredstava? To što vi pravite kao novi Beograd u Novom Sadu, da to njima... Pa to nije tačno. Znate li procent transfernih sredstava, sredstva koje se prenesu na budžet autonomne pokrajine Vojvodine, a prenesu lokalnim samoupravama? Znači, vrlo jednostavno. Dveri neće imati tajkunsku podršku. A znate da je 50% budžeta autonomne pokrajine Vojvodine transferno staje pod znak pitanja svetu kravu koja se zove autonomna pokrajina Vojvodina, baš zato da bi omogućili da svi ljudi na severu Srbije u Srpskoj Vojvodini žive kvalitetnom života koji sad nemaju, zato što vi 12 godina podržavate vlast u Beogradu, u Novom Sadu govorite da su oni krivi za sve. Ne podržavamo 12 godina u vreme Vojislava Koštunice, vrlo lepo podržavate, pa recimo u ove 4 godine je mnogo više upropašćeno sve što je moglo bude upropašćeno nego u prethodnim periodima. Vi to podržavate, kad god treba podržati centralnu vlast u Beogradu koja inače upropastila celu Srbiju, vi to podržavate. Onda dođete u Novi Sad, i onda kukate kako tamo vi niste mogli da se izboriti. Sad kada se ljudi pitaju da li ste vi stavili kao agendu svojim koalicijnim partnerima da ćete uraditi te stvari za koje se zalažete, bez obzira da se ja s njima slažem ili ne. Za razliku od vas, Dveri kažu tačno zašto će ljudi glasati i obavezuju se da to zašto će glasati ćemo mi ispuniti. A sve druge stranke izvinite, prave kompromise, a onda posle toga izađu u situaciju da ukradu glasove ljudi, shvaten, a onda glasove tih ljudi odnesu na sasvim drugo mesto. Vi se kao pokret bavite metafizikom. Ne, mi se kao pokret bavimo socijalnom pravdom. Vi ste večeras meni rekli da se bavite socijalnom pravdom, da vas ne zanima ekonomija. Vi pričate o tome kako ste protiv tajkunizacije, pritom podržavate i prizivate majčicu Rusiju, koja je valjda i izmislila tajkunizaciju. Pa, u Srbiji. Puni ste kontradiktornosti. Recimo, jedan od načina rešavanja razbijanja monopola u Republici Srbije jeste ulazak u Evropsku uniju koji ima striktna pravila i koje se tamo naravno moraju poštovati, države koje ih ne poštuju, plaćaju određene penale. Znači, time što sprečavamo recimo Republiku Srbiju da uđe u Evropsku uniju, time se recimo monopoli produžavaju. Naprimjer, evo recimo monopol koji se tiče nafte i gasa koji drži recimo jedna strana kompanija. 80% tržišta. Baš nasuprot toga. I niko drugi ne može doći. Podrška putu Srbije u Evropsku uniju bez alternative jeste podrška jednoj korumpiranoj eliti koju vi činite, koja jednostavno sve 12 godina... Ili imate dokaze za korupciju? Sve 12 godina. Ne, ne, te dokaze će... Rekli ste da ja činim deo korumpirane elite, ljudi će na izborima sve to pokazati. Ali znam, to je jako teška optužba. Ja vas nisam nazvao korumpiranim. Pa vi izvolite... Vi ste mene nazvali korumpiranim. Ajte, pošto nam se primiče polako krajnici... Dobro, nisam to rekao. Dobro, gledalci su tu pa su čuli sigurno šta je ko kome rekao. Da pokušamo da privodimo ovu emisiju u kraju, imamo svega 2 minuta, onako sa jednim flash pitanjem za obe strane. Malo čas sam ja pitanje možda pogrešno formulisao. Kada ste pravili koalicijni dogovor za republičke izbore i za podršku predsjedničkom kandidatu gospodinu Tadiću, da li ste formulisali vaše zahteve da biste to uradili? Naš osnovni zahtev je put ka Evropskoj uniji. Znači, bržom dinamikom nego što je to bilo do sada. Niste išli, znači, u ništa preciznije od toga. S tim, da, naša podrška neće biti bezrezervna, nego će naša podrška zavisiti od konkretnih poteza koje će Republička vlada imati. Pre svega, znači, podrška Evropskoj uniji, drugo, razvoj Vojvodine. Vi znate da mi insistiramo na promjeni ustava i na... Ali, kažem, nije precizirano ništa od toga, to je više načelnog karaktera. Trenutna situacija u Republici Srbiji takva da se Srbija opet ima izbor između dve strane. S jedne strane imamo demokratsku stranku i Borisa Tadića, s druge strane SNS i Tomislava Nikolića. Mi kao odgovorna stranka ne možemo da rizikujemo da Tomislav Nikolić bude sledeći predsjednik Republike Srbije. Dobro, gospodine Glišiću, kada je reč o vašoj kandidaturi, samo ukratko, pošto imamo još svega minute emisije, koliko je to koštalo uopšte biti kandidat, koliko novca država dodeljuje i da li ste morali i koliki depozit da uplatite za to?
Mi to još uvijek rešavamo kako da dođemo uopšte do sredstava i to je način kako ćemo inače finansirati. Jeste izračunali, sad se već otprilike cifre znaju. Koliki je depozit koji vi morate da... Nisam se ja tim bavio zato što to rade drugi ljudi, ne stižem stvarno, ali je stvar u tome... To su stotine hiljada evra. Stvar je u tome da smo mi već ušli u zonu dugova, jer drugačije nismo mogli da finansiramo naše spotove koji će se tek zadnjih dana pojaviti na medijima sa nacionalnom frekvencijom i nadamo se da kad dobijemo ta sredstva od države da ćemo te dugove moći da vratimo. Jer mi za razliku... Da li morate dati depozit da biste dobili sredstva? Pa da bi dobili ta sredstva, sad se na tome radi. Ja mislim da će to završiti naši advokati. Postoje neki dogovori sa onima koji bi trebali da daju taj depozit. Ja se tim nisam bavio, ali mislim da ćemo uspeti to da rešimo, jer drugačije ćemo ostati u dugovima. A kako ćete kad ne budete imali 1% podrške na izborima? Mi ćemo imati mnogo više podrške i za razliku od Lige koja, evo, godina sa 10% podrške upravlja životima. Znate koliko je 10% puta više od 0,5%? Da, samo na nivou Vojvodine vi imate 10%, da kažem srpske. I zadovoljni smo, jer ovde živimo i ovde je naš interes. Sa tih 10% uspeli 100% da upropastite kvalitet života ovih. Evo, ko zna koliko je sve to posto posle ove emisije, šestima i nije daleko, vidjet ćemo. Hvala vam, bojici, na učešću. Hvala vam. Poštovani gledalci, evo, bilo je ovo još jedno sučeljavanje. Nadam se da ste uspeli da čujete nešto novo, da čujete šta to nudi Liga socijaldemokrata Vojvodine u ovom izbornom ciklusu, a šta nudi Pokret Dveri. Moje ime je Dejan Suviđić i ostanite i dalje uz program Televizije Vojvodine. Prijatno i doviđenja.